Dobar dan, moje ime je Petar Latinović, vi pratite Infodan na Informer televiziji. U narednih sat vremena pričamo nešto čemu što je jedna od najznačajnijih geopolitičkih tema poslednja tri dana, a to je napad Irana na Izrael. Ono što za sada znamo, Iran je odgovorio odmazdom za napad na svoj konzulat u Siriji. Doduše, čekao je nekoliko dana da uputi adekvatan odgovor. Izraelci kažu da su preko 90% dronova i krstarećih raketa oborili, da ta njihova gvozdena kupola odrađuje posao. A opet, s druge strane, taman kada smo mislili da će se situacija smiriti i da je Netanjahu poslušao Bajdena i da neće sada biti odmazde sa izraelske strane zbog napada na tu zemlju, ono što za sada znamo je da zaseda ratni kabinet i da se čekaju najnovije odluke izraelske vlade. E o tome šta nas očekuje na Bliskom istoku razgovaram sa svojim gostima. Zadovoljstvo mi je da pozdravim Danku Nešović, direktorku PEP Akademije za avijaciju. Hvala vam puno što ste došli. Hvala vam, pozdravim. I dr. Aleksandar Lukić sa Instituta za političke studije. Hvala vam što ste došli. Hvala vam na pozivu. Gospođo Nešović, tri dana Bliski istok ključa, više nego inače. Evo, dakle, taj ratni kabinet u Izraelu zaseda. Očekujete li da će Netanjahu poslušati ipak Bajdena koji pokušava da smiri situaciju, da se spusti lopta, da Izrael ne nastavi sa odmazdom ili mislite da neće? Pa mislim da neće, iskreno neće, jer pazite, sve vreme mi pričamo o Iranu kao jednoj značajnoj sili, ja sad pričam isključivo o avijaciji, o dronovima i svemu ovome što se koristi. Iran je jedna od najznačajnijih sila po pitanju tehnologije uopšte i dronova što se toga tiče. Svi su to znali u svetu, naravno zna i Biden i Amerika, ali uporno su pokušavali da ih na neki način uvuku u te ratne procese. Gađanjem konsulata, povodom ovih poginulih i dva komandanta, znači to je evidentno poziv za rat. Iran tu neće da ostane tek tako ravnodušano, je naravno odgovorio, doduše posle 14 dana, ali Iran se postavlja u situaciju da sam diktira pravac borbe i vreme borbe. Iako su svi očekivali da će vrlo brzo, neće. Mi imamo sada tu neku situaciju gde oni kažu da su 90% oborili tih od 300 dronova. Tako tvrde je sad. Da, oni tako tvrde. Činjenica je da Izrael ima jako dobar odbrambeni sistem što se tiče dronova uopšte i ta gvozdena, da kažemo, kupola je jako efikasna u svemu, ali imajte u vidu da Iran razvija neverovatno svoju tehnologiju po pitanju dronova, po pitanju napada. Svevremeno je Iran rekao da može da pogodi bilo koju metu koja je u pokretu ili stacionirana bilo gde. I ja sam gostujući baš u jednoj vašoj emisiji rekla ne bih ja išla toliko daleko da baš ispitujem mogućnosti samog Irana, jer je on jako ozbiljan u svemu tome i u svim tim svojim, da tako kažemo, i tehničkim dostignućima i svemu ostalom. Nadam se, ja se iskreno nadam da bi to trebalo da se okonča, međutim, po svim parametrima to neće. I Iran, ja mislim da će sada okrenuti u jednu žešću borbu što se tiče svega i demonstraciju upravo onoga što je govorio, da su oni najjača sila po pitanju dronova i da će to i pokazati javno šta mogu. Gospodin Lukiću, evo, mi smo stavili naslov Iran ante portas. Nekad su Rimljani plašili svoju decu Hanibalom i tom pričom kako je Hanibal pred vratima. Da li je nešto slično sada situacija, ne samo u Izraelu, nego i u Americi, da se sve više govori o Iranu, o prisustvu Irana i o tome da Iran nije za potcjenjivanje, što smo videli? I ovo pitanje koje sam i malo prepostavio, očekujete li da će Izrael spustiti loptu i poslušati Ameriku ili ne? Pre nego što odgovori na vaše pitanje, da se malo našalim, bilo je i kod nas šala na taj račun, te izreke sa Marković ante portas. A da. Ako se sećate, dakle, može se upotrebiti ovaj izraz koji je čuveni izraz, kako ste i vi sami rekli. Da li je sad Iran ante portas ili nije, na neki način jeste, mada je opet glavni neprijatelj Rusija, bez obzira na ove događaje, tako da Putin ante portas, to je glavna stvar, a Iran ide za njim, zajedno sa Kinom. Dakle, Iran zaista predstavlja ozbiljnu državu, to je stara persijska civilizacija, možemo tako da kažemo. Na neki način se tu održava kontinuitet i iz tog razloga Iran treba shvatiti vrlo ozbiljno. E sad, u ovoj situaciji, kada je Iran odgovorio na jedan zaista napad
koji se u svakom pogledu može odrediti kao teroristički, jer napasti konzulat neke države je nešto što krši sva pravila, ona osnovna, elementarna, a pogotovo ako u tom napadu stradaju tako visoko rangirani oficiri. Dakle, Iran kao ozbiljna država nije mogao da pređe preko toga i na određeni način je odgovorio, a opet veoma uzdržano, tih oko 300, tako se govori, ukupno projektila koji su pošli, što dronova, što balističkih, što krstarećih raketa, je jedan, može se reći, masovan napad, ali napad koji je najavljen, tako da je Izraelu dato dovoljno vremena da se pripremi za taj napad. To je odgovor ne najjači mogući Irana, već jedan, da kažemo, u datom kontekstu adekvatan odgovor, u smislu mi odgovaramo, nećemo preći preko toga. Izrael je objavio da je 99% tih projektila oboreno, međutim, šta je sa onih 1% na 300, to je najmanje 3. Ne kaže se gde su pali, šta su pogodili, a glavna meta Irana bila je ona baza sa koje su poleteli piloti, odnosno avioni F-35, koji su upravo gađali taj konzulat u Damasku. Dakle, ne znamo, ja barem nisam uspeo da pronađem gde su završili ti projektili koji su prošli, da li je pogođena ta baza, da li je neko stradao. Ako su podaci tačni, možda je prošli. Dovoljno je i 3 projektila na pravo mesto da se napravi određena značajna šteta. Tako da ima tu nekih stvari koje nam još uvek nisu poznate. A što se tiče ovoga, da li će Izrael odgovoriti, vidjet ćemo. Ja bih rekao da neće, s obzirom na američku inicijativu i na američki stav. Mislim da Americi, ali vidjet ćemo naravno, ne odgovara. E pa da, jer oni... Već je jedan američki predsjednik izgubio izbore zbog Irana. U pitanju je Jimmy Carter kada je Reagan pobedio, upravo zbog Irana. Tako da vidjet ćemo. Ovo je izborna godina u Americi i mislim da Americi ne odgovara neki veliki sukob sa takvom zemljom kao što je Iran. E sad, da li ako Iran, to jest ako Izrael ne posluša Ameriku po vama, je to dokaz snage Benjamina Netanjahua ili slabost Josefa Bajdena? Pa znate šta, oni su u saradnji i to svakako ne može da bude jednostrana odluka. To je uvek saradnja njihova. Vi uvek možete, ako vas saveznik ne posluša u nekim svojim preporukama i ostalo, da kažete da je to njegova odluka. Mi imamo činjenicu da je Evropa koja je faktički, što se tiče rata, totalno neutralna. Mi imamo Horizon fond koji finansira raznorazna naučna istraživanja, dostignuća, razvoj nauke, tehnologije i svega ostalog. Finansirao je i pomogao Ministarstvu odbrane Izraela da razvija dronove i da razvija veštačku inteligenciju i cyber security, iako je to Ministarstvo odbrane i vojna, da kažemo, u domenu vojske, a politika EU uopšte da se ne meša u odbranu bilo koje države. Znači, mi smo imali razvoj od 2017. godine dodeljivanje ogromnih novčanih sredstava od strane Evrope i EU upravo Izraelu i Ministarstvu odbrane, da bi razvojem tog programa Izrael na kraju to prebacio u Sjedinjene Američke Države i započeo proizvodnju. Tako da taj dogovor političara meni ništa ne znači, jer oni se dogovaraju jedno, ispod žita se radi drugo. Vi znate, kad Iran bio pod sankcijama i kad je bilo zabranjeno uopšte da sarađujete sa njima, mi smo imali delove dronova, delove u iranskim dronovima koji su kineski, koji su američki, znači američke Intel ploče, nešto motora nemačkih. Znači, svi su ekonomski sarađivali, iako je zvanična politika bila da je Iran pod sankcijama. Mislim, tako da... Da. Dr. Lukiću, da li Izrael može u sve ovo da se upusti bez velike podrške Amerike? Dakle, da li će, ako mu Amerika ne bukvalno baš okrene leđa, ali ako ne pruže onoliku podršku koju su pružali do sada, ipak Benjamin Netanjahu odlučiti da nastavi sa svojom ratnom politikom ili će morati da se povuče? Pa teško da će Izrael moći da napravi neke korake toliko samostalno da uz odlučno protivljenje Sjedinjenih Država nešto uradi. Zato što Izrael, ja to više puta, odnosno stalno to govorim, to je moj neki principijelni stav,
povodom tog pitanja. Sjedinjene države i Izrael su jedna politička celina. Ja to posmatram tako. Tako da ne može tu biti iskakanja, jer Izrael u velikoj meri zavisi od Sjedinjenih država i ako bi tu došlo do jednog realnog sukoba, razmimoilaženja u stavovima, odnosno pre svega u metodologiji delovanja, ne u samim ciljevima, u suštinskom dakle smislu, Izrael ne bi mogao da opstane. Dakle, bez podrške Sjedinjenih država, Izrael je samo jedna mala država koja je sa svih strana opkoljena neprijateljima. Tako da, teško da Izrael može samostalno nešto da uradi, nešto značajnije. Možda bi mogao u ovoj situaciji da na neki način odgovori, odnosno da nastavi ovo, jer ne možemo reći baš da je ovo odgovor, zato što je iranska akcija odgovor. Da, da. Izrael je napravio prvi potez koji nije bio primeren, tako da je naterao Iran da odgovori. Ovo bi bio nastavak. I onda, ako bi se to desilo, mogli bismo da kažemo da je zapravo i cilj tog događaja sa konzulatom iranskim u Damasku bio da se dođe do neke eskalacije sukoba, odnosno da se Iran uvuče u rat koji je u vezi sa Gazom. Dakle, ukoliko se to desi, onda je to. Iran je uspevao sve vreme da se nekako uzdržava. Da, oni nekako su se držali po strani, da. Dakle, od samog početka namera je da se Iran uvuče u rat. Međutim, prošlo je dosta vremena, od oktobra do danas, to je već oko već 7 meseci otprilike, 8 možda, tu smo negde. Duboko se ušlo u tu izbornu godinu, kao što sam već rekao, tako da u ovom trenutku očigledno je da Sjedinjenim državama to ne odgovara. Odgovaralo je u oktobru, ali sada čini mi se da se zbog tih izbora u Americi to neće desiti, odnosno da Sjedinjene države neće rizikovati to, a pre svega ova sadašnja administracija, odnosno duboka država u Sjedinjenim državama neće da rizikuje sa ratom u Iranu, odnosno neće da rizikuje poraz svoje politike kao što se to desilo, kao što sam već rekao, posle dolaska Homeinija na vlast u Iranu. Evo da, za one koji nisu možda propratili kako je sve počelo, evo u nekih manje od 2 minuta da vidite kako je do svega ovoga došlo, o čemu danas pričam. Informacije o iranskom napadu na izraelske ciljeve. Prve vesti o lansiranju raketa i dronova iz Irana na Izrael počele su da stižu oko 22 sata po srednjeevropskom vremenu. Iranska misija u Ujedinjenim nacijama saopštila je da je napad odgovor na agresiju na iranske diplomatske objekte, pozivajući se na član 51 povelje Ujedinjenih nacija o pravu na samoodbranu. Prema podacima izraelske vojske, lansirano je preko 200 raketa i dronova, uključujući na desetine raketa klase zemlja-zemlja. IDF navodi da je većina raketa oborena van granica zemlje. U odbijanju napada učestvovali su američki i britanski vojnici. Dronovi i rakete obarani su između ostalog i na nebu iznad susednih zemalja, Jordana, Libana i Sirije. Zemlje regiona saopštile su da do jutra zatvaraju vazdušni prostor, a ruska aviokompanija Aeroflot odložila je letove. Mediji su javljali da su na meti napada bili vojni objekti Izraela, između ostalog i u pustinji Negev. Izraelski mediji tvrde da je presretnuto 99% lansiranih dronova i raketa. IDF ističe da je naneta manja šteta jednoj izraelskoj vojnoj bazi. Iranski korpus čuvara islamske revolucije rekao je da je napad bio uspešan i poručio je narodu Irana da će se boriti do kraja štiteći interese zemlje. Zapadne zemlje osudile su iranski napad. Generalni sekretar Ujedinjenih nacija izjavio je da svet ne može sebi dozvoliti još jedan rat i pozvao na deeskalaciju. Saudijska Arabija je jedan i od najvažnijih aktera u regionu. Takođe je pozvala na uzdržanost, a izraelski mediji, pozivajući se na neimenovane zvaničnike, tvrde da će uskoro uslediti odlučan odgovor na iranski napad. Ovo što smo čuli za Saudijsku Arabiju, a nije ona jedina, islamski svet dosta poziva na uzdržanost i nisu se podigli i rekli evo pružit ćemo podršku otvorenu Iranu, dok znamo, a Amerika pruža otvorenu podršku Izraelu, tu su i Velika Britanija i već vidimo ko je sve učestvovao u odbrani od iranskog napada. Zašto po vama je toliko uzdržan
taj deo islamskog sveta na Bliskom istoku? Pa verovatno čekaju sad novi razvoj situacije. Mislim, svi sa jedne strane, evo imamo izjavu Xi Jinpinga, kineskog premijera, koji je rekao da treba ipak Iran da malo prikoči Izrael i da treba da obustave te intervencije, jer pazite, ako dve zemlje sa izuzetno jakom tehnologijom i izuzetno jakim naoružanjem krenu ovako demonstriranje sile jedna i druga, znači mi možemo očekivati stvarno ogromne gubitke i ljudske žrtve velike. Ovo sad po meni je više demonstriranje koju vi opremu imate i kakvu tehnologiju da pokažete da niste bilo ko i da ste stvarno jaki u tom u regionu, uopšte i u svetu, i zbog toga bi to moglo da ima neverovatne posljedice. Ostali su uzdržavaju jer samim deklarisanjem da ste za jednog i za drugo postoji opasnost da direktno odmah budete uvučeni, i sad s obzirom da ovo ide ovako, da tako kažemo, haotično, pitanje je gde će neki konzulat u kojoj sljedećoj zemlji da bude pogođen ili da neko strada, tako da svi malo više vode računa o toj bezbednosnoj situaciji svoje građana. A kad uporedimo avijaciju Irana i Izraela, posebno Irana, o njoj se ne zna mnogo, ali eto što smo mogli da pročitamo, oni imaju zavidan broj i brojčano i tehnološki su to razvili. Šta možete da nam... Pa naravno, o tome se ne zna puno, inače sve što je vezano za dronove, to je strogo u domenu odbrane i njihovog ratnog vazduhoplovstva, i vi tu nemate uopšte, dronovi ne mogu kao kod nas da budu civilni vojni, to je apsolutno pokriva vojska i jako su restriktivne te mere šta vi možete dati od informacije i šta svet može upoznati. Mi imamo sada neku novu vrstu drona, to je taj Shahed 238, koji su sad iskoristili Rusi na napadu na Ukrajinu, i to se smatra da je dron koji je nastao zajedničkim snagama Irana i Rusije. Znači, mi smo imali Shahed 131-136, ovo standardno što je do sad korišćeno, dronovi u ratu Ukrajine i Rusije, ali ovo je nova sad tehnologija koja tek sad poprima značaj i ulazi u borbu. Tako da, oni imaju jaku tehnologiju, jaku veštačku inteligenciju, odbrana im je jako stabilna, država puno ulaže u to, i sad ne možete očekivati da neko, ja ne kažem da Izrael nema, Izrael je razvijao antidron sisteme isto jako dobro, on je čak ponudio i Ukrajini i dao odbranu od dronova. Međutim, tu se sad postavlja jedno pitanje, puno je nepoznanica i na osnovu čega vi možete da planirate antidron odbranu ako ne znate šta sve postoji od dronova. Prvu bespilotnu letelicu Iranci su razvili na osnovu toga što su uhvatili američku letelicu koja je bez odobrenja bila na njihovoj teritoriji. Oni su to skinuli, Amerikanci su to znali, nisu tražili i sve ostalo, znate. Oni su ozbiljna država i... I samo ovo, da se oni više oslanjaju na primjer na rusku tehnologiju i na znanje koje možda dobijaju od Rusa, ili su razvili neku svoju... Oni su razvili svoju tehnologiju. Pazite, vi imate obrazovanje koje je jako visoko kvaliteta što se tiče Iranu, uopšte njihovi stručnjaci su jako dobri. Ova saradnja sa Rusijom je komplementarna, u smislu dopunjuju se jedni i drugi ono što nemaju u okviru sebe, i naravno njihovi stručnjaci nadalje sarađuju. Tu se pojavljuje i Kina kao jedan strateški partner Rusije koje negde iz pozadine podržava Rusiju i sve to. Ovaj deo, recimo, kad su Iranci dali dronove, odnosno prodali dronove Rusije, napravljen posebna fabrika koja će sad da nadograđuje te već postojanje zajedno sa ruskim i sa iranskim stručnjacima. Tako da to samo napreduje, mislim, svako u nekom svom domenu razvija tu tehnologiju. E sad, vi ste pomenuli Rusiju i sad je veliko pitanje šta se dešavalo u Kremlju, kako Putin gleda na situaciju na Bliskom istoku. Da li je po njemu ovo dobro za Rusiju, jer pomenuli smo i ovih dana da se sada fokus malo izmešta sa Ukrajine, posmatra se situacija na Bliskom istoku, i koliko je Putin, zbog onoga što već dve godine ima sa Ukrajinom, spreman da pruži neku podršku možda Iranu, pošto znamo za dobru saradnju Teherana i Moskve? Svakako, Rusija jeste saveznik Irana i ukoliko je potrebno da se Iranu pruži određena podrška, Rusija će je pružiti, kao što je Iran pružio podršku Rusiji. Dakle, mislim da je to nesporno, da će do te pomoći doći ukoliko bude bilo potrebno. I naravno, tu je i Kina. Treba posmatrati to savezništvo kao savezništvo tri strane, a to su Rusija, Iran i Kina. I to je ono što Zapadu, pre svega Sjedinjenim Državama, posebno smeta, da se ostvari to strateško savezništvo između ove tri države. Obično se govori o savezništvu
Rusije i Kine, ali je Iran tu jako, jako važan. Tako da, ukoliko se to savezništvo odbrani, onda je Iran teško napasti. Zato i mislim da, da Sjedinjene Države to neće učiniti u ovom trenutku. A samo još jedna stvar treba istaći u okviru ovog iranskog odgovora. Tu postoji ekonomski aspekt. Oni su jeftinim raketama angažovali vrlo skupu izraelsku odbranu. Tako da su, odnosno ti projektili koji vrede nekoliko hiljada dolara ili evra, obarani sa sistemima od kojih samo jedan taj projektil vredi nekoliko miliona. I ako je 300 oboreno, a treba više od 300 da se potrebi, onda se vidi kolika je srazmera i u tom ekonomskom smislu. Tako da je Iran i na taj način pokazao da može i sa jeftinijom tehnologijom da ugrožava mnogo skupe kapacitete Izraela, a koji nisu beskonačni. Sa mnogo manje para Iran može nekoliko ovakvih napada da napravi i da, recimo, iscrpi izraelsku odbranu i da Izrael u jednom trenutku postane nebranjena teritorija ili nedovoljno branjena ili veoma slabo branjena. Tako da, mislim da je ovaj potez Irana vrlo mudro napravljen, u smislu, evo, pokazali smo vam, nemojte više da radite to što ste radili, nemojte da gađate naša diplomatska predstavništva, između ostalog. Dajte da igramo koliko toliko fair i u skladu sa međunarodnim odgovorima. Nekako je prilično nezamislivo da se namerno gađaju diplomatska predstavništva po svetu, da se gađaju ambasade ili konzulati itd. Čak i kada su Amerikanci, a opet su Amerikanci upleteni, kad su kod nas pogodili kinesku ambasadu, se izvinjavali. Ovde, da su kao greškom to uradili, a ovde Izraelu ne pada na pamet da se izvini, zašto je to s namerom uradio, nije slučajno to. Da, pritom Amerika to nije osudila, oni su odgovor Irana nazvali drski. Sjedinjene Države nisu osudile Izrael zbog tog postupka. Dakle, to je vrlo zanimljivo. Možemo da postavimo pitanje zapravo u kom pravcu to svet ide kada se takve stvari sada dešavaju. Nema ni zrna nekog fair play-a, viteštva, da tako kažem, u ratovanju. E sad, da li zbog tog odnosa Vašingtona i Tel Aviva verujete da je taj napad na diplomatsko predstavništvo izvršen uz saglasnost na neki način Vašingtona ili barem da je Izrael obavestio Ameriku da će to uraditi ili su to uradili na svoju ruku pa su ovi naravno onda morali da kažu dobro, mi se slažemo, prećutno. Ja nisam siguran da li je to Izrael. Teško mi je da procenim. Ali bliže sam stanovištu da je Izrael to sam odlučio i da je obavestio Sjedinjene Države da će to uraditi i da Sjedinjene Države nisu uspjele to da spreče i da su htjele. Tako da čini mi se da je to relativno samostalna izraelska akcija u smislu provokacije. Zašto je po vama Iran dao otprilike kao da su izašli u dnevnik i rekli evo ljudi mi ćemo vas gađati tu, tu i tu, imate rok taj i taj. Dakle, čemu ta najava napada da bi ovi šta? Upravo zbog toga da bi stavio do znanja i njima, ali i celokupnoj svetskoj javnosti, da Iran ne želi rat, da ne želi neku širu konfrontaciju, već samo to da odgovori na izraelski napad koji se dogodio i da pokaže šta može da uradi, kolike su njegove moći, čak i ako obavesti Izrael da će to da uradi, da će opet njemu ići, da kažemo, u prilog njegove moći, iranske moći, da i na taj način uradi. Malo pre sam rekao, dakle, 99% je oboreno, ali onaj jedan je prošao. I bilo bi vrlo zanimljivo da znamo gde je prošlo. Prvo, kakve su rakete prošle ili projektili? Tako je, u svakom pogledu. Koje su prošle, gde su prošle, kako su prošle, ko je stradao. Tako je, sve te podatke, ništa od toga nemamo. A verujem da jedna i druga strana imaju. I sad iz svojih razloga i Izraelci i Iranci ćute i neće da obaveste javnost
šta je tačno pogođeno i kolika je šteta naneta. Meni se čini da je Iran zadovoljan na osnovu ovoga kako deluje, a da Izrael i nije baš bez obzira što je 99% oborio. I to je pitanje da li je... E, pa da, naravno, ali pretpostavimo da jeste, opet ostaje taj 1%. Znamo li, gospodin Nešović, nešto više o toj gvozdenoj kupoli? Mislim, Izraelci se toliko hvale njome, neki izveštaji pokazuju da je ona prvi put sad dejstvovala u punom nekom zamahu, ali... Pa ona jeste, mi smo sad to videli u ratnim uslovima. Mi smo imali kad je bilo ovo fudbalsko prvenstvo u Kataru, mislim, isto su angažovala američka firma, odnosno izraelska, za odbranu od tih, da kažemo, neprijateljskih dronova, uljeza koji bi mogli da ugroze tu sportsku manifestaciju. To jeste interesantan sistem zato što odbrana od drona mora da bude multifunkcionalna. Znači, ne možete samo koristiti jedan sistem i na to se oslanjati, nego morate više sistema uključiti da bi to stvarno bilo pokriveno i da biste imali kompletnu zaštitu. Oni su stvarno dobro rade svoj posao i dobra je ta odbrana, ali imajte u vidu da mi sad imamo da smo pre 20-ak dana profesora sa Kineskog univerziteta dobili obaveštenje da je napravljen novi dron, novi vojni dron koji će se koristiti u vojne svrhe, koji može da se multiplikuje u vazduhu. Znači, mi sad imamo rojeve dronova. Mislim, kad vi pošaljete roj dronova od, ne znam, evo, sad 300 ili 1000 ili nešto na određene lokacije, teško je to antidronovi... Dakle, to jeste budućnost ratovanja. Mislim... Da se multiplikuju. Uopšte sa dronovima. Dakle. Sa dronovima, da, to je već sadašnjost. A to, ali kažem, to je nešto što je, da, to je se već... ulaže u toliko u to da je to negde skoro pa primarna, bar kad se avijacija. To je sad primarna i sa jedne strane je to dobro zato što, kako da vam kažem, štedite ljudstvo, ne stradaju ljudi. Da. To je već rat tehnologijama. Ali sa druge strane, tehnologija ide napred i sad više nije poenta da pošaljete ni rojeve dronova, nego dronove koji, evo, mogu da se multiplikuju. Znači, taj jedan dron koji je sada od pre 15 dana da tako kažemo, promovisan i ostalo, može da se podeli do dva dela, a čak i do šest sobstvenih delova u vazduhu i svaki ima svoj propeler i svaki radi svoj posao i međusobno mogu da komuniciraju. Sad vi, ako pošaljete recimo 300 dronova koji mogu da se multiplikuju u vazduhu, kakav antidron sistem može to da podrži i da efikasno obori? Naravno će se raditi paralelno i antidron sistemi protiv toga, ali je ovi su uvek korak ispred u odnosu na antidron sistem. Nastavit ćemo temu i vraćamo se na glavnu temu, barem kada je spoljna politika u pitanju, to je Iran, Izrael i Amerika. I po nekim informacijama koje su se pojavile u zapadnim medijima, izraelski ratni kabinet je odlučio da će odgovoriti, ali se još uvek dvoume kada i na koji način. I na CNN-u se također pojavila informacija da Izrael odlaže, navodno, ofanzivu na Rafu, jer sada su im primarni negde sastanci i odluke kako odgovoriti na ono što je Iran uradio. Koliko će ovo pitanje za oboje, ovo što se desilo preključe uticati i na ono što do sada imamo, ovaj rat u Gazi koji Izrael još uvek vodi i nema nameru da stane, da li će biti nekog promene taktike ili bilo čega. Dakle, kako će ovo što je Iran uradio uticati na ono što se dešava u Gazi? Mene pitaš. Da, da. Pa svakako će značajno uticati i na već postojeća, da tako kažemo, ratna poprišta. Ali sad iz ove vesti smo čuli da ako bude odgovor Izraela, da će Iran ponovo žestoko odgovoriti, ali da neće biti tako vidljive posledice. Znači, prelazimo na neke druge vidove ratovanja. Neće to biti ovako udarno sa dronovima i to biće... Biće promjena, ovo što je malo pre profesor rekao, metodologije rada. Znači, uvešće nove metode ratovanja i svega ostalog. Iskreno mislim da je ovo početak jedne novog ratnog razdoblja u kome treba da vidimo demonstraciju sve te sile, sve te tehnologije i svega onoga što se godinama pripremalo, kako to na terenu izgleda. Nažalost, to ispada da je tako. Vidite da nijedna strana neće da odustane i svako se drži nekog svog stava i što opravdano, što neopravdano. Situacija je takva da se ratovi nastavljaju. Bez obzira što se, kako da vam kažem, svi negde kažu nemojte dalje nastavljati rat, ali niko ne prekida ni postojeće ratove. To što ja vama sugerišem,
ne znači da ćete vi da slušate. Znači, niko od toga ne postavlja ništa dalje da to mora da se stane. Znači, prosto je neverovatno da ne postoji mehanizam da se ratovi zaustave. Znači, da ne žele da se zaustave. Inače, kad bi postalo, to bi bilo lako. Da, imamo rat u Ukrajini i dalje traje. I dalje traje. I traje. U Gazi i dalje traje. I dalje traje. Pogotovo u ovoj Ukrajini, jer tu su ugovori i donacije i sredstva koja treba da se odobre čak do 2027. Tako da ćemo očekivati da rat u Ukrajini potraje još prilično, bar još 5-6 godina. Ovo u Gazi ćemo videti, ali očigledno da se otvaraju samo nova ratna poprišta, a da postojeće i dalje postoje. Da, vi ste sad rekli nešto što mnogi ili znaju pa neće da kažu, ili to o tome koliko će rat u Ukrajini trajati. Da, da. Jesi nešto očekuju da će možda krajem ove godine... Ma nema teorijske. Pa pazite, ako će Evropska unija i Litvanija koja je dala, pazite, Litvanija je jedna mala država koja je dala pomoć, koja će sprovoditi ta novčana sredstva do 2026. godine, a neki ugovori su do 2027. sa nekim drugim državama. Mislim, šta vi očekujete? Pa ne ulažete vi novac da biste prekinuli ugovor, nego da biste dobili. Jedino ako Putin odluči da stane. To je sad stvar o odluke političara. Političari su počeli, političari će je i okončati, ali očigledno da ne postoji volja da se to sada završi. Šta je razlog toga, to najbolje oni znaju, ali to će ipak potrajati. Kako će ovo uticati na Gazu, ovo što je Iran uradio? Dakle, Izrael sada bije bitku na dva fronta. Glavni front mu je onaj u Gazi. Tu nema toliku podršku ni svetske javnosti, pa čak ni Amerike, ali bez obzira na to, Netanjahu nastavlja da sprovodi svoj plan. Hoće li ga ovo malo usporiti, zamisliti ili... Izrael se našao i pre ovoga pred tim problemom napasti Rafu ili ne napasti Rafu i na delu je slična situacija kao i sada što se tiče američke podrške. Amerikanci su stava da ne treba napadati Rafu jer to bi zaista bila katastrofa ukoliko bi se taj grad napao zato što su skoro svi Palestinci koji su izbegli tamo. A to je grad koji se nalazi na samoj granici sa Egiptom, a Egipat ih ne prima. To je grad od recimo 250 do 300 hiljada stanovnika, da ne pogreši mnogo, a sada tamo ima negde oko 1,5 miliona ljudi koji su u kampovima oko grada, u gradu i tako dalje. Tako da je tamo veoma teška situacija i zaista bi došlo do jedne humanitarne katastrofe. Dakle, to bi... I ovo što je do sada urađeno je strašno, sa tih preko 30.000 žrtava, a ako bi se ovde desila katastrofa, to bi bilo nešto neslučajnih razmera. E sad kad ja, Amerikanci... Zaista ni da pretpostavimo tačno šta bi tu moglo da se desi, ko bi onda mogao da se umeša. Da, čak i Amerikanci otprilike kažu, ajmo da se stane, da se ne ide toliko daleko. Imamo isti stav tu oko Rafe i sada ovde oko Irana. Sad može da se desi, možda da je Izrael na neki način hteo da skrene i pažnju tim napadom na taj konzulat sa ovoga oko Rafe i da se fokus po tom pitanju pomeri sa Rafe na odnose sa Iranom i da Izrael možda nađe neku izlaznu strategiju da ne napadne Rafu. Razlika između Rafe i ovoga sa Iranom je u tome što je ipak Rafa nešto o čemu ceo svet priča i nema jednostavno podrške nigde na zapadu, a i nigde u svetu da se tako nešto napravi. A koliko je politički po vama potrebno Netanjahu da završi to što je počeo, govorim konkretno na Rafu? Dakle, da li odustanak od invazije na Rafu, to slabi njegovu... On mora da nađe izlaznu strategiju iz svega ovoga, jer Izrael je u političkom smislu mnogo izgubio ovom akcijom. Želelo se jedno da se oštro odgovori na ono što je Hamas uradio 7. oktobra, međutim, situacija se preokrenula u tom političkom smislu. Tome je doprinelo palestinsko stradanje koje je izazvano tim odgovorom i svetsko javno mnenje se sada okrenulo protiv Izraela. Da, što je... Dakle, da je Izrael odgovorio primereno na onaj napad, ma šta to značilo, dobro, ali da je bilo primereno. Imali su prava da se brane, da. Tako je, onda bi sve vreme moglo da se govori o tom pravu na samoodbranu, ono što Amerika sve vreme insistira kada podržava Izrael, u smislu Izrael ima pravo da se brani i činjenica je da Izrael ima pravo da se brani i ne samo Izrael. U ovoj situaciji sada je imao Iran pravo da se brani. Dakle,
Da li je posle ovog napada na konzulat u Damasku Iran trebalo da napravi takav odgovor, recimo da je moćan, i da napravi takav odgovor da pobije 30.000 ljudi u Izraelu? Dakle, to su stvari koje su veoma komplikovane, veoma je složena ta situacija i treba nekako sve sagledati, jednu širu sliku imati u vidu da bi se razumelo. Ali u svakom slučaju, čini mi se da odgovor na ovo što ste poslednje pitali oko Netanjahua jeste da se traži ta neka izlazna strategija u smislu kako da Izrael okonča ovu svoju akciju, a da ne izađe iz te akcije kao gubitnik u političkom smislu. Da, evo ovo što CNN javlja, da je Izrael trebao da preduzme prve korake ka kopnenoj ofanzivi na grad Rafu, ali je tu kampanju odložio nakon iranskog napada i onda je to se izazvalo burnu debatu u izraelskom ratnom kabinetu, tako da je ta ono izraelsko vazduhoplovstvo odložilo svoju operaciju, a oni su trebali da, kako CNN navodi, da počnu da bacaju one letke na delove Rafe, da obaveste da će uslediti napad. Sve je to sada stavljeno ad acta za sada. Kako vi gledate na moguću kopnenu invaziju na Rafu? Ovo što je gospodin Lukić rekao, to je nešto čime se ceo svet bavi i to zaista niko ne može ne zamisli. Dugoročne posledice od humanitarne katastrofe preko svega drugog, dakle, a opet, šta Netanjahu ostaje? Šta, da se pravi kao da nije rekao da će se to desiti i da se okrene i da ne izvrši taj cilj? Pa ovo što je profesor rekao, svi oni sada traže izlaz. Znate, vi kad ste u ratu i napravite pogrešan potez, vi posle tražite opravdanje na suprotnoj strani zbog čega ste nešto uradili, podršku i sve ostalo. Mi smo imali do sad sijaset situacija, bar što se tiče rata Ukrajina-Rusija, gde ste imali pogrešne poteze i Zelenskog i svega ostalog, ali on ne odustaje od tih svojih ciljeva. On, recimo, sada pravim pandan sa Ukrajinom, gde Zelenski dalje snižava rok starosti, odnosno godište starosti vojnika, traži dalje pomoć. Sad ta pomoć i jenjava. Znači, to više nije ni ta euforija ni kod sobstvenog naroda, ni kod saveznika, ni partnera u pomaganju. Svi oni pomažu. Ali ako vi danas imate rat, a pomoć vam stiže za mjesec dana, znači prvo stigne u nevreme, drugo stigne neadekvatna oprema. Mi smo imali Nemačku koja je njima dala avione koje su faktički zastarali, koji su muzejski tipovi i to je baš 16 aviona sa kojima oni više ne znaju šta da rade. A vi istrajavate, vi uporno pričate kako ćete nešto da osvojite, kako ćete nešto da uradite, od tog posla nema ništa. Upravo sad i sa Izraelom, znači on sad pokušava da nađe druge izlaze, zašto bi napao kopnenim bar putem. Sad je ovaj napad Irana, da tako kažemo, neka zakulisna radnja gde on može da se na neki način zaštiti, pa evo nećemo sad zbog toga jer bi to izazvalo neke druge posledice, u stvari da da sebi prostora šta će da uradi. To ne znači da on to neće uraditi. To sad ne znači da on to neće svakako izvršiti. Jer pazite, mi svi kritikujemo to i svi osuđujemo rat i gubitak života i s jedne i s druge strane. Ali ono što sam i malo pre rekla, mi nemamo konkretno delovanje da se to obustavi. Mi svi kažemo, mi ne podržavamo to. Ali ništa, niko konkretno nije uradio. Što se tiče ekonomije, ona maksimalno radi. Što se tiče crnog tržišta, oružja, isto tako. I legalno i nelegalno. Znači, svi rade i svi žele da zadrže taj svoj profit koji je sada nenormalan i uopšte potražnja je velika za svim stvarima. Tako da, svi deklarativno nećemo, a ekonomski svi radi. Dakle, da pratimo tokove novca, čuvena priča i vidjet ćemo kome u interesu. Da pratimo tokove novca i ko to sve snabdeva i gde se, mislim, mi imamo, kako da vam kažem, ukinute sankcije i pre sankcije se sarađivalo. Svi su sarađivali sa Iranom maksimalno jer je bilo interes novca. Što se tiče, vidite, Turska koja je prodala dronove Ukrajini, a onda rekla kao nije, pa to je bilo pre rata, pa malo na stranu Rusije. Znate, vi sad tu igrate igru, pomažete jednoj i drugoj strani, pa ko pobedi, vi ste svakako uz pobednika sad. Da. Šta bude, bude. Da, evo možemo da pogledamo, imamo prilog o tome šta iranski ministar spoljnih poslova ima da kaže na ovu temu o kojoj razgovaramo, pa možemo i da prokomentarišemo. Ma pe کاخ سفید طی پیامی بامداد امروز اعلام کردیم که عملیات ما محدود و حد اقلی و با هدف دفاع مشروع و تنبیه رژیم اسرائیل
صورت می‌گیرد. از حدود 72 ساعت قبل از عملیات به همسایگان عزیزمون و به کشورهای منطقه اطلاع دادیم که پاسخ جمهوری اسلامی ایران در قالب دفاع مشروع قطعی و مسلم هست. به برادران و دوستانمان در منطقه که ایالات متحده آمریکا در آن کشورها دارای پایگاه نظامی است اعلام کردیم که هدف ما در دفاع مشروع صرفاً تنبیه رژیم اسرائیل هست. Da, čovjek toliko mirno govori kao da se ne radi o nekoj vojnoj akciji, nekom, ne znam, početku barem ograničenih ratnih sukoba, a opet s druge strane on spominje prijatelje i drage komšije i tako dalje. Ko su danas prijatelji, iskreni prijatelji, osim Rusije, Irana? Pa, ko su prijatelji? To su sve one države koje nisu prijatelji Sjedinjenih Država. Dakle, sada se u ovim geopolitičkim uslovima stvara jedna nova grupa zemalja, obično se naziva globalni jug, ali mogli bismo da kažemo da je to BRICS plus i sve ostale zemlje koje podržavaju tu grupu zemalja, a Iran tu pripada. Dakle, možemo reći da su sve te zemlje zapravo one zemlje koje je ministar iranski označio. A u drugu grupu koja je na neki način suprotstavljena ovoj spadaju, dakle, zapadne zemlje, evroatlantske, dakle, grupe, plus još poneke, tu bi bila Južna Koreja, Japan i tako dalje. Tako da, na taj način ja to vidim. Tu svakako, dakle, Iran misli na one zemlje preko kojih su preletele te rakete i dronovi. Da, on čak ovdje kaže, ja se obraćam komšijama koji imaju američke baze. Tako je, Irak, Sirija, to su te zemlje koje je zapravo ministar iranski upozorio da će se to desiti. Da to nije napad na njih, nego samo tranzit, otprilike, tako možemo da kažemo. Da, ali evo opet, kao vraćam se na to kako je vrlo smireno o ovome govorio i to je možda negde potvrda ono o čemu smo pričali, da oni znaju koliko mogu, znaju da mnogo i da nemaju problem da se sukobe ni sa Izraelom, ni sa Amerikom, iako su možda i sami u tome, ali... Pa naravno, pazite, vi kad ste svesni sobstvene snage i sobstvene moći i resursa koji posjedujete, vi se ne plašite sad. Da li ćete vi odgovoriti na svaku provokaciju ili ćete pustiti da to neko vreme ide pa ćete odlučiti na koju provokaciju ćete da odgovorite? I jedna stvar, mi imamo situaciju, znači kad imate sobstvene resursi, kad se oslanjate na sobstvena sredstva, Iran se oslanja na sobstvena sredstva, naravno, očekuju pomoć saveznika, ali uglavnom na sobstvena sredstva. Mi smo imali ulazak Ukrajine u rat, koja se oslanja isključivo na pomoć saveznika, to što je totalna glupost. Vi ne možete ući u bilo kakav rat očekujući samo pomoć saveznika. I sad dobijamo ovu situaciju gde pomoć kasni, izostaje, neko se premišlja, neko odlučuje, neko neće da odluči, a vaša zemlja je u ratu. I bit će u ratu ko zna koliko i svi forsiraju svoju vojnu industriju i vas zadužuju da vi platite razvoj i sve ostalo što oni plaćaju. Mi smo imali svojevremeno F-35, najsavremeniju bespilotnu letelicu američku, koji su američki kongres i hteo njima to da donira za $1 po bespilotnoj letelici. Znači, ta bespilotna letelica košta $35 miliona, izrada jedne. Oni su hteli Ukrajini da doniraju dve za $2, s tim što bi dopremanje jedne bespilotne letelice na teritoriju Ukrajine koštalo $10 miliona i održavanje po godini $8 miliona. Znači, dopremanjem dve letelice vi automatski imate isplaćenu jednu letelicu plus ovo održavanje. I naravno, sva osjetljiva oprema bi bila skinuta. Ne bi to bila ova najmodernija tehnologija koja je upravo primjenjena tamo. Na kraju se odustalo od te priče, ali hoću da vam kažem, prvo morate da vidite čime raspolažete da biste ulazili u rat. Mi imamo ovdje nepromišljene odluke raznoraznih, da tako kažem,
kao PR službe. Vi ćete da izađete, sada će to biti tako ili neće, je jedna stvar. Imamo ozbiljnu državu Iran koja je do sad ćutala, koja je sad krenula u napad. Ja mislim iskreno da oni neće stati na ovome. Imamo Kinu koja i dalje ćuti, znači ona je negde u backupu. Pitanje je šta će biti kad se oni zvanično uključe u neku borbu. Da, evo imamo taman toliko vremena, nekih 6 minuta, a pomenuli ste Kinu, izborne godine, ako Trump bude izabran, on kroz ceo svoj prošli mandat i ovako fokusirao se na Kinu i ne odustaje kao nekog glavnog arhineprijatelja, ne Amerike, nego njegovog. I to prebacuje i na to i diplomatsko, i vojno, i ekonomsko polje. Možemo li očekivati neki sukob, ne rat, ali imamo Tajvan, imamo Kinu, imamo Ameriku, kojom, na primer, u narednih 4 godine vlada Donald Trump? Ako Donald Trump dođe na čelo Sjedinjenih Američkih Država, odnosno ta ekipa koja stoji iza njega, odnosno ta frakcija politička u Sjedinjenim Državama, možemo očekivati smirivanje ove situacije, deeskalaciju i završetak ovih ratnih sukoba određenim pregovorima i određenim dogovorima, možda i nekom novom Jaltom, ali svakako smirivanje. Trump zaista Kinu vidi kao glavnog neprijatelja, ali možda nije najbolja reč kad je Trump u pitanju neprijatelj, nego protivnik. Rat, sukob, kada na taj način govorimo, onda govorimo o neprijateljima, ali kada govorimo o trumpovskim, da tako kažemo, terminima, onda je bolje reći protivnik, konkurent i tako dalje. Trump je biznismen, Trump je trgovac. Dobro, pa njemu i NATO smeta, jer on to gleda kroz novac. Tako je. Dakle, Trump tako gleda na Kinu kao svog glavnog protivnika u toj sferi ekonomskoj i on će verovatno tako i delovati, ali mislim da Trump neće ratovati sa Kinom. Neće pokretati rat. To je pokazao i dok je bio predsjednik. On je jedini u bližoj istoriji američki predsjednik, da to ponovimo, to treba stalno ponavljati, koji nije imao svoj rat. A delovalo je da se sprema rat u Siriji za Hillary Clinton, koja je trebala bude predsjednik. Došao je Trump tog rata, američkog rata u Siriji, nije bilo. Dakle, čini mi se da ako Trump dođe na vlast u Americi, odnosno ako dođu oni čiji je eksponent Trump, ni sam Trump ne može da uradi ništa, sve će ući u mirniju fazu, a možemo onda reći da je to neka nada za mirnije doba u budućnosti. Pitanje je da li je to interes? Pa, za tu frakciju mislim da jeste interes. Za ljude oko Trumpa, da, ali za širu... Pa, neće za ovu duboku državu koja sad vlada Amerikom, ali ako ovi budu na vlasti, onda će oni dominirati i na neki drugi način će se odvijati situacija u svetu. Mogući su dogovori i u Ukrajini, i u Gazi, ako se, opet, kao što ste i vi spomenuli, ono što sam ja rekao, metodologija promeni. Može se do istog cilja doći različitim putevima. Može ratom, a može i pregovorima, ekonomijom. A da li će Trumpu smetati tom krupnom kapitalu o kome on očigledno razmišlja, a možda i koji stoji iza njega, a možda on nekad i nije uvek ni u dobrim odnosima sa krupnim kapitalom u Americi, smetati nastavak ratova u Ukrajini, u Gazi, ili potpuno suprotno, možda će Trump u političkom smislu hteti, ajde ljudi da objavimo mir, a krupni kapital kaže, pa si normalan, kako kad mi zarađujemo na tome, ne može. E sad, ko će po vama tu odneti prevagu? Pa ovo upravo što je profesor rekao, mislim, dogovorima se uvek može postići sve i na kraju svi ovi ratovi će se opet završiti tako što će neko sesti, da, u nekom momentu sesti i pregovarati i okončati to. A Trump jeste biznismen, ali... najveću dobit donosi trgovina oružjem. Prema tome, ljudi koji... On se hvalio, videli smo one snimke iz Bele kuće, on i Salman, Saudijska Arabija, Amerika, evo koliko kupujemo, imaju panoje. Jedna je priča šta on politički priča dok dođe na vlast, a druga je šta bi bilo kad bi došao na vlast. Drugo, ovo jeste što je profesor rekao, znači činjenica da mi nismo imali rat dok je on vladao to. Jeste tako tada bilo, a sad imamo toliko otvorenih ratnih poprišta da je ljudi koji su gledajući, kažem, i prateći sve ovo, firme koje su angažovane za pomoć, za izradu naoružanja, svega ostalog, niko tu ne bi ulagao preterana sredstva da očekuje da će to brzo da stane.
Znači, to su dugoročni planovi, dugoročni ciljevi i to neće tako lako stati i mislim da nije u interesu uopšte širim krugovima da dođe neko ko bi sprečio dalje eskalaciju sukoba i dalje ratovanje, jer to donosi enorman profit. Da. I toga se neće odreći ovi ljudi koji rade. Očigledno da, novac je toliko... Da, ali ako bude takva situacija da taj rat vodi tome da oni izgube svoj profit, jer rat je ipak neka vrsta rizika. Ako se pojavi neko ko je jači od vas, vi nastavljajući rat možete da izgubite. Dobre, i onda je možda i vama u određenom trenutku koji zarađujete od rata bolje da stanete jer možete da izgubite. Da, ali ima i tu vidu da oni svi vode i politički deo priče, a to znači da vi pratite situaciju na tržištu i sklapate i strateška partnerstva sa nekim ko bi mogao da vam bude na neki način konkurent u svemu tome, pa zajednički radite na nekim istraživanjima, nekim stvarima. Tako da ne znam, mislim, vidjet ćemo, ali po meni... Da, daleko je i novembar, a opet i inauguracija je tek tamo sljedeće godine, pa dok Trump uspostavi... Dok to prođe sve, imamo mi. Ima vremena da vidimo šta će Amerika raditi. Za sada smo fokusirani na Bliski istok. Hvala vam puno što ste bili. Hvala vam na pozornosti. Informer televizije.